je prva klima. Ma gde ste, pa ne, ne znam ja to. Stavim gas. Pa se tako se kvačilo? Gde gas, on? To, ali nemoj previše daješ gas. Zgazi ti još zmiju, Ana. Levo, levo, levo. Levo, buras. I pozdrav svima ljudi, sa vama je Janko. Ratar. Tu je i Lazarević, Ana, moja žena. Ljudi, da li ste spremni za najluđi klip, a to je 24 sata u njivi. Prvo što trebamo da uradimo jeste da beremo maline. Koliko mrava, druže, u sobu nisam bio dugo. Keva počela da gaji mrave, ovde smije mi sokotile. Treća stvar, tigar se pojavio. I u Vranju kad dođeš, sad ćeš da viš, ovo su dva ubijena mrava. Mravi se jedu, buraz. Ali mravi se jedu, Ana. Evo ti pojedi jednog mrava. Ali on je slatki mrav. Hranio se, brate, mojom hranom, Keva ga čuvala. Nemoj. Ajde, daj. Šta ćemo da radimo u današnjem klipu, to je idemo da beremo maline. Vozit će Ana traktor, to je druga stvar. Vidjet ćemo koliko ćeš kila da nabereš malina. Koliko ćeš kila da nabereš? Gajbicu. Gajbicu jednu! Ne iđeš da zašto zoveš za dnevnicu, druže, dnevnica je 30 euro skoro. A ja ću li dobiti svoj dnevnicu? Pa dobit ćeš dnevnicu ako nabereš 10-15 gajbica. Takmičit ćemo se ko će više da ubere, baš? Ne može, ti si to već radio, ja nisam. I tu je naš mali pas Pablo koji je baš porastao. Paki, gde si Pablito moj? Gde si? Gde? Ej, dođi gore, dođi gore, dođi gore, dođi gore. Šta je? Dođi da vidiš. Šta? Krenuli smo u njivu, malo udaljeno od grada, vozimo Audijem do negde, pa uzimamo Juga. Znači ako sećate Juga od pre 3 godine, sad služi tako da se vozi po njivu. Evo da li odudeš, alo, ti će da se prijave, alo. Teče neko ulje, meseri. Alo, ode Jug, alo, ode, ode, ode. Taj njih, gde si ti tu uleteo? Nema gde, brat. Ja sam vrati gde sam udario. Teo sam da ga urnišem, ali sam ga poklonio Ćaletu tako da mu služi da ide njiva, kuća, kuća, posao. Ja sam se već umorio, nisam ni stigao moras. Budila sam se umorno. Ja sam pre YouTube-a svaki dan išao maline, svaki dan sam brao maline, svaki dan sam vadio krompir i sve to. I bukvalno sam dobio onu rutinu. Sad sam, trebali smo da se probudimo u 5, mi smo se probudili u 11. Trenutno je 1, ali nema veze. Ne kasnimo zato što ima dosta malina, juče je padala kiša. I krompir vadimo, ja mislim, sutra. Malo prašinjavo ovo, ono, 20 dinđi. Malo li je 20 dinđi? Uf, jebote život, vrate. Moramo da krenemo u drugu brzinu i moramo da guramo auto pa da ga ubacimo u drugu. Znaš ona ide da viša? I ne radimo kvaka, buras. E, pa da ispavate li onaj... Ne radimo kvaka, ima crno. Ajo, otvori mi vrat, ne radi mi kvaka. Ne radi ništa, buras. Otvori auto. To radi. Ne radi ni to, buras. Ej, beži da ja provam. Ja sam mislila da zezaš. Božemo, brate, kako ćemo izaći? Ajde, Stepe, ne možeš da pokuraš. Ručno nije spustio, ajde. Dobro je to, ajde. Ovo će komfortno, buras. Ovo mi priliči da vozim. Ovdje nema ni kočnica, buras. Ovo je bilo sve puno normalno, vidi ovo. Da, samo je prljava buraz i ovo je novo. Ne znam. Imaš i ovdje prirodnu muziku kako ti daraju prozori. Moj Jugo je lepši od tvog. Aj, Stepane, da se ljudi okreću, vidi. Ajde, Ana, uberi prvo malinu. I pojedi, naravno. Ne znaš ko šta je ovo? Krompir. Krompir? Luk. Dobro, pogodila si, ovo je luk. I takmičimo se ko će da ubere više kilograma, Ana ili ja. Ana, jesi spremna, sad ću da ti dam... Sad ću... Kaj sam ti dala da uzmiš malinu, ti me pojedeš. Ti ćeš više da pojedeš buraz nego da... Ne znam koliko vas zna, ali meni su maline omiljene, bukvalno. Zna Stefan. Ja kad vidim maline, ja poludim. Ove su baš dobre. To ovako izgleda. Ali mamo, mi nemamo te korpice. Mi možemo da beremo od ljudi. Keva jede i puši cigare, najjače je. Hvala ti jedna malina. Imamo tu još dve, buras. Ja pre 2 godine nosim gajbice takmičnice s mojim rođenim bratom i ja stavio 10 gajbice.
i ovako hodam i samo se sapletem, sve gajbice dole. Ja mislim da smo sjebali jedno 45 kg, nisu mogli ništa da uradimo. Ooooo, pa nabrali su prste stvari. Udario sam. Drži, ja ću ovdje da umrem. Opa! Napreduješ, bato. Ko bereš? Pa to nisam vidjela. Pa nemoj tako brzo meni da bereš. Ali brate, moraš tako da bereš, ovako ćeš da bereš 5 dana. Šta, pola i jedna gajbica? Da vidim koliko se ti ubira. Isto. Ja sam malo više. Stefane. Javljat ćemo vam se čim napunimo još jednu ovu. Smeš, bukvalno smo, brate, ova tri stuba prošli. Gledajte, bukvalno ova tri stuba smo prošli. Gledajte koliki je red, a gledajte gdje smo mi. Užas. Srećno, na. Imamo lošu vest. Šta je loša vest? Trn. Ušao ti trn? Da, izvadim. Ovo je smešno, ja to imam po ceo dan u svojim rukama. Viš ruka. Meni su sve, vidi ruke, posečene. Vidi ovo. Brate, meni je dosadno. Ali mora da se radi. Vidiš. Jedna gajbica, to je sigurno 3 kila. Bravo. Bravo. Približavamo se kraju, ostalo je još dva reda. Imamo negde tačno oko 150 gajbica. To izgleda ovako, kao što vidite. I... Jel možete da verujete ko je u njivi? Jel možete da verujete ko je u njivi? Ljudi, ništa me ne pitajte, Ana se ubode u ove maline. Kaže se ovo koprive. Bukvalno. Ana je skupila 4 gajbice, a ja sam skupio isto skoro 4. Idem sad da pokupim hranu, to je prva stvar koja treba da se radi dok su u malinama. I posle toga idemo da nosimo, to je za prodam ove maline. Pare nam u dogu! Nemo. Kako ide, Biljana? Obično, mili. Radi se. Da. Ovo je, ja mislim, najvrednija žena na svetu. Da sam. Vidite kako bere. U automatik, 7. brzina uključena. Ali idemo u hladovinu, nemoj na sunce. Pazi, mamo! Idemo da radimo, ljudi, dosta je bilo zabušavanje, ništa ne radim, ceo dan. Ana. Sljedeći level, tu sljedeći level. Jedemo, ja sam ubrao 6 gajbica, Ana je ubrala 5 gajbica, ili 4, ili 3, ili 2, ili ni jednu. Šalim se, ubrala se prilike 4-5 gajbice, jel? Sad idemo da ih vozimo, da ih prodamo, da vidite kakav je taj proces, idemo da prodamo, koliko je kilo, ću da vam kažem sve i dalje, ne znam koliko je kilo, tamo ćemo sve da vidimo koliko smo kila nabrali do sada i koliko para ćemo da zaradimo. Završeno je, ima 180 gajbica, sad idemo da merimo, ovdje su gajbice, ceo dan smo njih, sad je 6:28, kamerama ništa ne snima. Idemo ovo da prodamo, javit ću vam sve koliko je kilo, koliko su para uzeli. Ovdje su u jednom redima 15, znači 60, 60, 120, 150, 180 gajbica ima ukupno. Ima ukupno 394 kila. Koliko je sad kilo, Čala? 400 kila puta 200, to je 80.000, jel? Radnici 15.000, znači ostaje 5 glava. Tako da, Čala je srećan. Čala ništa ne radi, Čala se pravi da je u njivi da radi, ali zato odmara. Šalim se. Završili smo maline, a sutra nastavljamo ovaj klip, krećemo da vadimo krompir. Sve ovo sam ja radio pre svog početka snimanja na YouTube-u, pre moje karijere, to može Ćale da vam potvrdi. Bio sam najvredniji kid, yes. NPC. Yes, yes, yes. Radio sam do 15. godine svaki dan, mislim svake subote na pijac i pomagao sam Ćaletu. Ćale, druže, uopšte mi nisi plaćao. Sam si zimao. Da, ja odam na pijac, zaradim u džep i ćao. Kad sam krenuo da zarađujem od YouTube-a, rekao sam Ćale, izvini druže, u njivu više neću da ti idem, neću ništa da radim. Ali eto, Ćale, ovo je sad hobiju malo Ćaletu, zanima se. Vrtam ljudi i idene! Ja sam porurbama! Koliko imaš godine sad? 20? 20, 30? Viktor zna kako se vodi traktor pa mi sad objašnjava. Kako? Ovdje guma, tak, ide da nešeš za glavi traktor. I onda što se desi s prikolicom? Prikolica se na ovoj... Se podigne. Da to podigneš na ovoj... Na ovoj skočnici, gore, dole, gore, dole.
Jel da? A ovaj ključ se samo zavrano, ovaj. Polako s tim. Šta je to? Šta je to? Ajde, Aki, skidaj se. Ne. Če te bacimo reko od ozgo. Skidaj se. Skidaj ti. Ja ne mogu. Jau, Aki! Ti si bio dobar? Ne. Ti si bio dobar, Aki? Ne. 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 A, dobro je. A ja tu pedal, dum, dum. Ispalo mi je nešto. A da je vrata gum. Jel da? Šta, nije ti ispalo ništa? Možda je ključ od auta ovdje ispalo. Jeste, buraz. Pa naći. Koliko sam ja nemerno. Ovo ti je pačilo veliko, aha. Ovo ti je košnica i ovo ti je prva brzina. Ma de, Stefane, ne znam ja to. I sad gledaj, puštaš pačilo. Dobro. I ti ti dajem gas. Pasa, jel znaš da za malo da me sad zgaziš? Neće mi da snimam više. Znaš koliko je falilo? Mi je koliki točak. Ne, to je gas. Jesi ti luda? To je velika kočnica. A moraš prvo kvačilo, da. Šta je kočnica? To je kočnica, ali kvačilo ti je ovo. Ovo je gas. Da, ne, to je... Pa ne, si luda, buras. Pa odgovoram ti tri puta. To dole je gas. A ovo? To je isto, to je kočnica. To dole je gas, malo. Dobro, i šta je kočnica? Ajde, prvo! Da li si vre ti normalna, ženo? Pa da li si ti normalno? Šta je kočnica? Ovo ti je kočnica, to veliko, vidiš? To veliko, jel vidiš? Ovo! To je ručna. Ne, ovo ti je kočnica, ovo ti je kočnica, ta dva. Brate, rekao si mi da ovo je gas, ovo je kočnica. Da, da. Ne gore, dole, dole. Neće. Ajde, ajde drži, ajde ti drži. Drži jako. Stani, polako sad puštaj kvačilo. Gdje gas, ovdje. To, ali nemoj previše da daješ gasa. Nemoj da daješ gas uopšte. Pustaj polako kvačilo. Pustaj kvačilo. Opa! Polako. Dovoljna ti je prva brzina. Vidi je, vidi je. Stavim je u drugu, ne glupire. Rokeri iz kraja. Ne, ja ulazim u ovu njemu. Čekaj da ja skoču. Ne. Polako, nemoj da me zgaziš. Roger iz Morave, vidi ga. Šta ti? Ljudi, Ana vozi traktor, naučila se, mene će ovdje neka zmija da ispiči. Vidi, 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 vidi. Levo, buras, levo voz. Zgazit ćeš zmiju, Ana. Levo, levo, levo. Levo, buras. Pa pusti kvačilo, pusti kvačilo. Pusti to, eto. Ma ne diram, samo mi je tu bila noga. Vidi šta radi. A, gledajte ovo ljudi. Ana ne da ne zna da vozi. Ona stvarno ne zna da vozi. Ne. Kako se stane? Kvačilo, kvačilo drži. Ne zna. Kvačilo, to. I kočnicu, pusti gas. To ti je to, hoćeš još da voziš? Ne. Dosta ti, ajde. Pokvarila si traktor. To je ručno, da. Daj, stani. Ti si Ana stvarno nenormalna, pa brate, ali vidiš da ideš? Ja krvarim, buraz, ne znam od čega. Lako. Da vidimo ko će najbolji skok da uradi. Ajde. Ajde sad, Viktor. Viktore, ajmo, Viktor, Viktor! Ubit ćete mama. Ripaj! Nima da padneš. Zaglaviraj mi se pa puta. Jat! Ajde, Aki, dobro je. Nastavljamo klip 24 sata na njivi. Ana, šta radimo danas? Vadimo krompir, da nosimo za Beograd. To je desna, Ana. Obuči, gledajte sad ovo. Opa! Ja volim ovo da jedem. Bravo! Gledam ove koje su malo izdignute. Vidiš? To se ovako radi. Vidiš? Pa dobro, jedan po jedan. Ovako se tu čisti luka. Iiii, znaš kad bi mogao. Još je mlad, ali je dobar. Hoćeš da probaš? Ne, ne. Baš je sladak. Ajmo da beremo krompir. Paš korene.
da ne bi imalo problema s vađanjem. To ćeš ti da čupaš. To se vadi kultivatorom. Evo ga krompir. Ja znam, a hoćeš ti ovo da radiš? Ne. Vidiš? Prelepost. I ovako se vade. Sad ću vidim prozivaju li ja stvarno... I evo ti guba za jelo. Evo ti, na, na. Stavim ti doći, ajde. Gde si bacio? Nije kod mene, ajde, pojao sam. Gde je? Pojao sam je, ajde. Pa ja mislim da si ga udarila krompir. Nisam. Ali nemo. Moraš dublje. Opa! Vidi. Vidi što su ima. I daj. Povredila si ga. Ovo se zvava Miloš. Pa, upala mi nešto na glavu. Ajde, zmija je, ništa strašno. Dada mi... Opa! Pa baš stopi, vidi. Jako. Ajde. Pa ništa. Ajde. Ajde. Koji si baksus, buras, tu je sve slepak. Vrati, svaki krompir si isekla. Ovo je najjači klip. Stani. Pa ti ćeš svaki krompir da isečeš, buras. Ovo je li dobar? Ne, to je stari. Bacam. Evo su. Dosta smo skupili, buras. Imaš tu još. Ovo je druga sorta. Da vidimo, Ćale, kakva ti je druga sorta. Nisu loši. Opa! Ovo je već malo bolje. Da je to. Pa je to. To je sve na jedan koren, čovječ. Idemo. A ovaj pa? Skupili smo krompir. Ako ovaj klip skupi nevjerovatnik 70.000 lajkova, uči Manu da frezuješ sa kultivatora, ili može? Može. Tako da ljudi, lajkujte ovaj klip, subscribe-te se na kanal ako niste. Idemo do 2 miliona, a ne fali još manje od 90.000 do milion, tako da zapratite Janu. Ana, krenula je kiša, ljudi. Koji god klip da krenemo da snimamo, kreće kiša. Ajmo. Koji su oni baksuzi, vidi ovo. Idemo i to ledena kiša. Ovo je hladna kiša. Vaši, vaši, vaši.